Na toj sednici ćemo zahtevati da Savet bezbednosti na osnovu svojih ovlašćenja preduzme hitne mere da zaštiti živote Srba i slobodu Srba na Kosovu i Metohiji. To konkretno znači da ćemo zahtevati da Savet bezbednosti naloži međunarodno bezbednosnim snagama KFOR da ispune obaveze koje im propisuju članovi 9 i 15 rezolucije 1244 Saveta bezbednosti, kao i članovi 3 i 4 aneksa 2 te rezolucije, te da pod 1 momentalno na terenu onemoguće svako dalje delovanje bezbednosnih i drugih struktura privremenih institucija sa sedištem u Prištini koje ugrožava živote, slobodu, bezbednost, ljudsko dostojanstvo, opstanak Srba na Kosovu i Metohiji. Pod 2 izvrše demilitarizaciju svih naoružanih albanskih formacija u skladu sa rezolucijom 1244. Tražit ću sledeće nedelje, zamolit ću ako su zainteresovani, za hitan razgovor sa šefom NATO-a Jensom Stoltenbergom, bilo gde na kugli zemaljskoj. Oni imaju u Viljnusu, više ne znam, 11. ili 12. samit, veliki i važan samit za njih. Odmah posle toga, ako može da me primi, ako hoće da dođe, kako god hoće, da obavim poslednje razgovore koje mogu sa šefom NATO-a, da im ukažem na situaciju, da im kažem šta je to što možemo, šta je to što više ne možemo. Odmah posle tog razgovora ili istovremeno sa zahtevom za tim razgovorom, Republika Srbija tražiće po prvi put na ovakav način i zbog događaja na Kosovu i Metohiji sazivanje hitne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Mi želimo da se ponašamo u skladu sa rezolucijom 1244, u skladu sa međunarodno javnopravnim normama i imajući u vidu da su životi Srba na Kosovu i Metohiji, njihova bezbednost, ali i ljudsko dostojanstvo i opstanak neposredno ugroženi, pozivajući se na to, mi ćemo zatražiti hitnu sednicu Saveta bezbednosti.